Tišina, tamo gore! Tišina! Počinje snimanje. Dozvola za 300 voja broj 17, samo nije za ovu zgradu. Pa za koju zgradu? Vidiš, za onu straćaru što smo srušili. Tačno. Bila je, znaš, na ovo mesto jedna straćara, pa smo mi tako reći likvidirali, jel i sad na njeno mesto dižemo ovu zgradu. Šta tvoja dozvola je za tu straćaru? Pa se to mene tiče, molim vas, ja imam dozvolu za ulicu 300 voja broj 17. Pa jes, ali vi imate dozvolu za staru zgradu. Pa koju staru zgradu? Pa kako koju staru zgradu? Pa ne može neko da vam da dozvolu za stan koji tako reći ne postoji. Molim vas, ljudi, jel ovo plac i vazdušni prostor kuće broj 17. Plus od vazdušni sve prostor, jest, moram. Ja imam prava da uživam taj vazdušni prostor, a vi ako hoćete, zirajte i oblakoder. Ma jest, brate, što se džabe mučite, izbacit će vas tako reći. Dobro, ljudi, zar vama nije jasno da imam pravo? Ama jasno mi je, čoveč, ali vaša dozvola važi za zgradu koju smo srušili. Kad ste srušili? Ima dva meseca. Ma kako, 3,5 mjeseca prošlo. 3 mjeseca? Pa da. A ja sam dozvolu dobio danas. A? E? Stvarno danas? Stvarno danas? Ovdje, tako reći, imate pravo. Pa sigurno da ima. Pa on ozbiljno, a? Te ćemo, smestite to tu negdje. Jeste sad sve u negdje? Sve, 1, 2, 3, 4, 5, tako. Koliko je onda plati? Pa 32. Dobro. Evo vam 500, naravno, ako popite nešto. Aj, vaš. Ja sam Turac Joško, pa sad ako bude 318 broj. Nas. Ajde, doviđenje. Kako je doviđenje? Bogo. Ja, ljudi. Moja kućica, moj mir. Ne znate vi šta znači kad čovjek ima krov nad glavom? Krov, a? Pa sad za krov će tako reći malo da popričekam. Jeli, šta ćete ako udari kišu? Kiša? Aha. Evo ćeš, imam već za kišu nešto. Evo, i to je predviđeno. Ono, ovo ozbiljno, a? Dobro to, za glavu, za noge, a? Za noge, imam kaljače pa ću ih obuje. E, dobro. Obučem pižamu, naučem kaljače, otvorim kišobran, zavučem se u krevet i divota. Tako reći divota, ne? Pa onda, što se vas tiče, mi možda tako reći da obustavimo zidanje. Ne, nastavite još samo. Jete, a kad će zgrada biti gotova? Koji to znao, morali? Vi se za svaki slučaj spremite za zidanje. A, to, to. Pa nećete valjda do zime zidanje. E, pa znate kako je, kod nas važi pravilo. Što duže, to je, tako reći, bolje. Jel? Jesi, jesi, temeljnije. Ko čeka, taj dočeka. Jesi, jesi. Jetak, gdje će biti kupatilo? A, tamo, tamo. Znate šta? Da. Bilo bi dobro da se upoznate vi sa čuvarom. Jes. Kojim čuvarom? Ima jedan čičo ovdje što čuva građu, znate, penzioner neki ovako, prijavio se, tako reći, na dobrovoljnu bazu, jel? Šta čuva, fraj? Fraj. Znači, baci oko na ovaj stan. Pa mora biti, znate, nakon tu nešto gleda, premerava i stalno trlja ruke. Jel da, gdje on inače? Pa sad ću da ne iđu, ovo vreme on obično već tu, jel? Jes. Ajde mi da krenemo. Ajde. Pa ne, ne, zašto, ostani. Ne, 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 pa gotovi smo za danas, a sad će i mrak da pati. Ajde, lako noći, prijatelj. Hvala, prijatelj. Ma jel ti, gospodine? Hvala.
Hoćete li vi ozbiljno ovdje da spavate, a? O, ozbiljno ovdje. Pa prijatno spavanje. Hvala, hvala. Laku noć. Laku noć. Ja ovo čuda, ja ću nisam. Kupativa veća treba da je ovdje. Zauzeto. Zauzeto? Zauzeto. Ko je tamo? Pepi. Koji Pepi? I ja. Serus. Šta ste vi ovdje? Kako šta će ovdje? Uselio sam se, brate. I vi? Kako i vi? To treba ja vas da pitam, ja sam prvi. Pa znam. Imate li vi stambenu dozvolu? E, to ne. Pa kako ste se onda uselili? Ilegalno. Pola sata pre vas nije još niko vidio. Izbacit će vas. Koga, brate? A vas? Dok ste vi tu neće. Kako to? Čuo sam malo pre da imate stambenu dozvolu. Pa ja imam, da li vi imate? Prijavit ću se kao vaš podstanar. Kako kao moj podstanar? Pa da, kao vaš podstanar. I podstanar može da ima podstanara. Podstanaro, podstanar. Da se prestaje Mirko Lazić Pepi i tepaju mi Pepika. Niša Kući, student. Student, znači kolege smo. A i vi ste student? Jes, kao što Stivi, Bordeo, jes. Pa ja ozbiljno studiram. A pa ja tako kažem, studiram. Šta radiš Pepi? Studiram, a i vi tako. Ja sam absolvent. Pa jesi, ja tako kažem. Dokle si dogurao Pepi, absolvent? A ono na trećem fakultetu upisujem četvrti put prvi semestar. Ajde, molim, svi ste nemogući, evo vam indeks. Evo, vidite. Vidite se moj veri posljednji semestar, evo. Ha. Pa si bre, ovaj ima indeks, boga. Sigurno. Šta vam je ovo treba? Ja sam bio dogurao do drugog semestra, pa sam opet morao se vratiti u prvi. I tako tri puta. Mora, nema veze. Od kolevke pa do groba, najlepše je đačko doba. Jelite, a šta sad radim? Sad primam penziju. Penziju? Aha, kako penziju? Dečji dodatak. A učite li nešto? Jok, popunjavam tiket, čekam 12 pogodak, onda je brat glavni. A gde ste da sad stanovali? Kod tašte. A ženjeni ste? Bio, nisam više. Škartirali. Ko, žena ili ni tašta? Mori žena i tašta i tast i svi. Znaš šta kažu za mene? Šta? Kažu da sam neproduktivan. A bio sam tako srećan u braku. Sinkali smakali, daj. Nemam šivice. A kad ste se oženili? Pre godinu dana. Upoznali smo se na moru. Ženska, lepa, zgodna. Brat, možda zamisliš kako je izgledao. Strašno se izgleda. Ženska, idealna, pored svega toga useljiva. Čekajte, kako uselio? Pa, uzeli smo se i brat se uselio kod nje. I onda njena familija počela da čeka da ja počnem nešto da radim. Čekali, ja pravo ti kažem. Vidiš da od mene nema ništa i zbatiše me u auto. Tako brzo? Morovi su me dosta i trpeli. Iz prvog braka mi staraše posle 3 mjeseca. Čekajte, kako to je iz prvog braka? Pa, ovo mi je bio drugi brak. Jel da, koliko ste se puta vi ženili? Ja? Hvala Bogu, nije dam. Nije dam, pa da. Zato ti ne možeš to ni da shvatiš. Ajde iz kuće, ko da sam neka pudlica. A jesu vas i oni izbacili sa istom motivacijom? Sa istom. Kažu, nema od mene ništa. Ja znam, ja intimno osjećam da ovdje u meni čuči neki geri. Ćao bi ga znao. Pa samo nešto kljuca. Kljuca. Ovo bre, ko da neko kuca. Ko je? Majstori, jeste li još tu? Otišli su majstori. A? Otišli su. Pa ko je tamo? Stanari. Ko? Stanari. Stanari? Zdravo. Zdravo. Šta tražite vi ovdje? Uselio sam se. A? Uselio sam se. Gde su se? Pa ovdje, u moj stan. Koji stan? Pa ovdje, ovaj. Ma gde ti vidiš ovdje? Šta je reo? Pa čiji su ovi stvari? Moje. Jer si koji si ti normalno. Zašto? Pa gdje si su se? Moj stan, molim. Ma gdje ti vidiš ovdje stan? Vi ste sigurno čuvar. Ja, ajde odmah ste čistio. Ajde, čistio. Polako, polako. Imam ja nešto za vas. Šta je? Pročitajte. Znate li više? Sinko, da se za ovo ide u APS. Zašto u APS? Za falsifikat. Ajde, molim vas, kakve falsifikacije? Pogledajte vi to malo bolje. Evo, pečat, potpis, čak se ne marki, sve je tu. Ako drugi nego stambeni oci. Pa ne može to tako, pa ne može to tako šta vi mislite. Pa čuvam ja ovo za čiju babu zdravlje. Ovo je moj stan, ovo je meni obećano. Šta vi mislite? Pa imam ja da mislim, dozvola je tu. Pa dobro šta mislite je stambeni oci. Čuvaj ti deda Bog, ovo će biti tvoj stan, a oni drugom ovu šaru. Šta vi mislite? 3 mjeseca ja ne idem na pecanje zbog ovo ovdje. Čiko. Uselite se, vi ima još soba. Ajde, boga ti, ko još mi dao se neko useljava na god temelj? Pa ko je vidio se neko useli kad je zgrada tek gotovo? Pravo kažeš? Ali opet, ti idi na god temelj! Pa zato si kaže, temeljno! Jo, prezvan.
Jo, prosto. Morat ću onda i ja da se uselim. Jo, ali ako padne kiša, imam sve sami oni politirani stvari. Ima da nabubli politura manga se ono. Počekajte, ne možete vi sve da imate. I nov stan i nove stvari. Mora nešto i da se žrtvuje. Čekaj, čekaj, stan. Od ova vrata. Pa do ova. Ovde? Ja rekliniram. Niki ne sme da prođe kroz ova dva vrata. Čekajte, ovo će da budu prozori, ne vrata. Ne, ma vrata. Prozori? Ja, samo vi pazite da se neko ne uvuče napolje. Kako? Da ne izađe unutra u... A, hoćete da kažete da ne zauzme prostor gde će biti vaš stan? A ja ću da trknem da mobilišem familiju. Šta ćete? Da na smenu čuvamo stražu. Čekajte. Tu smo mi odmah vizavi preko puta. Samo vi pazite da se neko ne u prostor. Aha, sad čujete. Jel od ovaj frajer? Otišao. Ja si rokirao za svaki slučaj, šta ga znaš? Da niste morali. I tako u meni nešto kljuca. Osjećam da za nešto imam smisla, da me to vuča, ne znam šta. I kako to da još niste mogli da iskljucate, šta je to? Ne znam. Znaš samo da je to kljucanje na umetničkom polju, a šta je? To je bar lako. Pokušajte sve grane umetnosti, pa ćete vidjeti zašto najviše imate smisla. Jeste li pokušali, recimo, da slikate? Pa jes. U školi sam napravio portret jednog profesora i predobu. I? I čovjek se šlogirao kad vidio sliku. Imate li sluha, jeste li muzikalni? Čućete ujutru kad pevam Brunello, jes? Jelite? A jeste li pokušali da pišete pesme? Šta kažeš? Pesme, mislim da ste pisali nekad. Pesme? Nisam. A možda je to. Morat ću sutra da napišem jednu, sad imam zasebnu sobu, idealno za rad. Jel da, niste mi rekli, koja će biti vaša soba? Evo ova ovde. Unosi i krevet juče. U onu sobu? Aha. Sutra od jednog kolegi uzijem šator i instaliram šator. Šator u sobi? Pa da, dok zidari rade da mi ne pada malter na glavu. Evo sobija, odo ja. Pa čekajte, ne morat. Neko vas vidi odmah, nema veze. I to što kaješ, što pre to bolje. Hajde vas upoznam. Moja čerka, gospanata. Njena muž, tvoj zetko, sin Dragiša. Njena čerka, moja unuka, Ljubica. I jao što je srce. Ili ko je ovaj ovdje? Mirko Lazić, Pepi Podstana. Podstanar? Čiji Podstanar? Moj. Njegov. Kad se pre ovaj usev i kad pre steče Podstanara, ako Boga zna. Pa za čas. Hajde, čisti se ti za čas odavde me svađu. Hajde, Ljubice. Odi vam, dozi vam. Hajde čisti. Da vam pada napavit, ja sam se uselio i stvari su tu. Šta, i stvari su tu? Sigurno. Odmah ima to da se čisti odavde. Pravne tačke gledište, nemate pravo. To je moja soba i gotovo. Koja soba? Ona tamo. Evo ova ovdje. Koja? Ona. Ova. A ova? Ova. Da, nek mu bude, hajde. A ovaj moj deo se nije neki uvukao, a? Čekaj ja da pogledam, jer ovi postarani rastu ko pečurke posle kisu. Kaži, zašto ne... Ljudi, ja ovo baš ništa ne razumem. Dedo, zašto ti nas doveo? Zašto ste mene vodili? E, sad ću da vam kažem. Evo u čemu je stvar. Mi svi znate da se ovde zida kuća. Znamo. Dragiša, ti znaš? Znam. Pa kaži. Sve znam. Vi svi znate da sam se ja dobrovoljno javio da čuvam ovu građu. Znamo. Vi svi znate da sam ja taj posao obavljao, s puno samopregorevanja. Znamo, dada, skrati to. Tišina i ne prekidaj me kad govorim. Slika da pređem u stvar. Da sam ja taj posao obavljao, s puno samopregorevanja i volju, jer bom je bio obećan ovaj stan. Ja sam počeo aktivno da nadžiravam ovu kutnu izgradnju. Međutim, iako ovo gnezdo još nije gotovo, prva postanarska vlasta već doletela u njega. Pazi Boga ti, s kojim pravom i kako može da dolete? Dobio krilca i stabeni ocek pa doleteo. Ja sam doletao kao helikopter. More kao padobranac. Izvinite vi za to, gospodin. Mora ima da leti kao bela lala. Ali izvinite vi, gospodin. Mora čuti tu, ali mam čuti. Molim vas, gospodin, se uzmite me u zaštitu. Uvećate, šta? Tišina. Fakt je da su se oni uselili više i niki ne izbaci iz stana. Hvala baš. E sad, oni su se uselili, lako je njima, beskućnici, pa mogu i na krov da idu. Ali šta ćemo mi da radimo, a? Jeli, Zeke, šta ti misliš? Ja, ženo, šta ti misliš? Ženo, šta ti misliš? Ne pitam ženu, nego tebe pitam. Pa, oni su se uselili, šta sad mi da radimo? Pa da si mi uselili. Jao, čuj ga, molim te, i mi da se uselimo. Dobro, deda, a Kiša?
A stvari, a politura? Dobro, onda da se ne uselimo. Da se... Čuj ga, molim te da se ne useli. Viš bre da se za dva sata dvojica useliše. Šta više za dva mjeseca. Dobro, onda da se uselimo. Opet onda se uselimo. Šta se pićeš kad te niti ništa ne pićeš? Dobro, deda, ili ćemo se useliti ili se nećemo useliti, trećeg nema. Tačno je, gospi si ima pravo, stvarno trećeg nema. Slušaj ti, nemoj da se mešaš u naši familijarni razgovori, toliko ti kažem. Iz obziri na ovu situaciju, ja od večeras u našu familiju proglašavam opcadno stanje. Opcadno stanje nema ju, nego razumem. Bože, deda. Šta je tebi? Jedino mobilisan i u punu ratnu spremu može da sačuvam ovaj stan. Tako je. Tako. Evo ovdje, eto tu. Šta? Tu ima da budemo na mrtvu stražu. Kako stražu? Mrtvu stražu. Tu će da bude stražarsko mjesto i tu će da čuvamo stražu. Ma ko da čuva tamo? Svi redom iz familije. Smena će se vršiti svaka 4 sata. Ne misliš valjda i ja da čuvam? Rekao sam svi, to znači i ti. I ja. I ti, i Dragiša, svi. Pardon, ja ne mogu. Ja idem rano u kancelariju. Ušti, svaki dezerter ima da bude izbačen iz stan, izbrisan iz spisak stanara. Na stražu mora se dolazi i gotovo. Kao prvi požarni, za primjer, određujem lično... Šta? Brat. Sve. Lično meni. Ja sam do 12 sati, do ponoći. Dobra. Sad, druga smena, od 12 do 4, uh-huh. Dragiša. Jel noću? Noću. Pa ja slabo vidim i danju, a kamo tek noću? Dobro, ko pa vidi noć? Ko vidi noć? Noću se napregnu uši pa se sluši. Sad, treća smena od 4 do 8 nata. A pijac? Nek drugi požarni posle smenu ide na pijac. Pa to znači opet ja? To znači opet ti. Pa kako se straže na pijacu s pijacem u kancelariju? To je da tato mnogo, to ne može. Od 8 do 12 za kaznu Ljubica. A fakultet? Kaj tebi? Pa vi još ne znate šta je to opcadno stanje. Sad, nešto o dužnosti koje imaju stražari. Prvo, stražar ne sme na stražu da spava. Drugo, ako primeti da nešto šuška, ima da kaže 3 puta stoj i da puca. Pucanje se vrši iz pušku. Ali deda, otkud nema puška? Nećemo valjda stvarno da pucamo. Mora, ako treba da se puca, ima da pucamo. Šta ga je, gospođo? Šta je? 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 Pošto nemamo pušku, ja sam za večeras poneo sekirče. E sad sa mnom da položite zakret. Ustani. Ne govori iz stroje. Ustani. Ponavljate za mnom reči koje ja izgovorim. Ja. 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 Stanar. Stanar. Podstanar. Odbitam, molite. Odbitam. Brat podstanar. Ma. Zaklinjem se da. Zaklinjem se da. Čučuvam ovaj stan. Čučuvam ovaj stan. I Niki. I Niki. I Niko. I Niki. I Niko. I Niki. Može, može Niki ponovi pravopis Niki. Dobro, i Niki. Živ neće se useli. Živ neće se useli. Pored mene mrtvog. Živog, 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 živog. Pored mene živog. Pored mene živog. Tako mi pomogo, tako mi pomogo, stambeni Osek. Stambeni Osek. Amin. Vidi ga, vel ga vidiš? Pusti ga. Pusti ga, pusti ga, pusti ga, pusti ga. Pazi, lozinka, lozinka za večeras je. Kako, koja, koja, koja? Postaraj, ej, zapušio si bez dama. Bez dama. Ste niti. E da. Lozinka za večeras je. Koja? Šarac, šarac. Šta? Riba šarac. Riba šarac. Aha. Dragiša si zapamtio. Riba šaran. Zapiši, dobro, zapiši, ti će zaboraviti. Ma šta ima da zaboravi riba šaran, to je barak. Molim da se smena stražu na vreme vrši. A sad vojno, na levo kruk, napred marš. Ajde. Ajde. Laku noć. Laku noć. Tako še, ajde. Laku noć. Ajde, prijatno. Polako se, pa da ne patiš. Ajde. Ajde. Laku noć. Laku noć. Ajde. Ljubice! Čekaj. Ovo me sad podsjeća na 912. godinu. Bio sam onda mlad, lep, zdrav. Čuvam ja tako stražu, kad od jedan put... Jao! Jao, tada pao! Daj rupu, rupu, čekaj! Jao, pa ti nisam vidio tu Ko si Dragiša upao u krečan? Jao! Ja. Ja. Pa dokle upao? Do kolena! Šeprtljo muška! Ajde, ništa, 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 daj mu ruku, ajde, ajde. Razilazite se, nemojte da skrećete pažnju. Razlazi! Fajron! Ajde, ajde. Kako bi da ne vidio Norku u krečanu?
Ora, ti nije katran unutra, nego kreć, beo kreć. Šta će ti kratkovi čovjek? Tako da ne bude kratkovi kad po ceo dan čita nešto i rešava oni nekršteni reči. A pogledaj ja, 60 punih, a vidim kao novorođenče. To je zato što sam se čuvao. Pazio sam uvek da dobro jedem i da ne zamaram oči. Je to sve o čitanju? Je, zamore se oči, posle stomak ne može da cirkulišu. Evo, ja ništa ne čitam i ništa mi ne pali. Još jedan put nisam upao u krećan. Nego lezite mi. Ajde. Evo, sad ću ja. Tako ja, 912. Na mrtvu stražu. Čuvam ja tako stražu, a ono tišina. Tišina, ne čuje se ni zrikavac za zrikme. Jao! Jao! Stoj! Jao! Stoj! Stoj! Ko ide? Mlađi postadar Pepi Pepik. Šta ti? Udario sam glavu. Udario sam glavu. Postanar, napred Pepika, stoj! Stao sam. Lozinka. Riba. Riba. Nije. Jeste. Nije moj. Pa jesi. Ma nije. Pa i hoće kažeš tuka riba. Nije. Grgeć. Grgeć nije. Tegulja. Lezi. Udario sam glavom o gredu pa mi stao... Lezi ili ću sad sa sekirča. Lezi kad se govori. Lezi. Pa i šaran. Kako? Riba šaran. Šaran, šarac. Jes, šarac. Riba šaran, šarac. Ispravno prolazi. Tišina. Po večer je spavanje. Laku noć. Šeriže tema. Šeriže tador. Come la sassa matado, scegli te me, scegli te d'or, come la sassa matado, chi lo scappaia, Mustafa. Mustafa? Ma non è una vese sconsolta. Kasno legao. Dobro jutro. Dobro jutro. Vaš deda pričao nam je pecačke priče. I gnjavio vas po običaju? Nije. U početku me nije trpeo, a posle smo se sprijateljili. Simpatičan je to čičica. A i da nije, meni bi morao da bude. Morao? Pa da, jer on je vaš deda, odnosno vi ste njegova unuka. Se vi ljutite na mene? Ljutim se. Stvarno? Stvarno. Pa zašto? Zato što još ne ustajete, a osam je davno prošlo. To vi mislite.
Znate li da mi je danas ovo poslednja straža? Kako poslednja? Danas useljam. Najzad. Najzad. Bićemo stalno jedno pored drugog. Da, ali pod stalnom kontrolom. A da. Mama vam je jako stroga žena. Moraću da iskoristim ovo vaše poslednje dežurstvo i da vam kažem šta mi leži na srcu. Ali valjda ćete prvo da se obučete. Sad ću. Ljubice! Ljubice! Mama, otkud ti sad? Spakuj brzo svoje stvari, ko čijaš čeka, ja ću da te zamenim. Spakuj ti, neću da izmešam one tvoje knjige, trči ti. Ali baš sad učim za ispit. Ajde, časkom da ne čeka ko čijaš, ajde brzo. Spakuj ti, molim te. Slušaj, neću 100 puta da govorim, brzo kad kažem, brzo. Ali baš sad učim za ispit. Ajde, posle, ušti, ja. Uf, Ljubice, zapatit ćeš me. Neka vas ovaj skroman buket cveća podsjeti da je danas naš mali praznik. Na današnji dan sam vas pre 6 meseci prvi put video. 6 meseci kako nemam hrabrosti da vam kažem da vas volim. Iskreno volim. Koliko ste vi puta čuvali stražu, a ja sam i u snu bio ispunjen nekim mirom, blaženstvom. Imao sam osjećaj da je tu pokraj mene u stražari anđeo čuvar. Da, draga Ljubice. Vi ste moj anđeo čuvar. Moj... Šta? Da vam kažem... Malo vam je što otimate tuđe stanove, nego i devojke napadali. Ja vas molim da me saslušate. Napolje! Ali ja vas... Napolje! Molim vas. Napolje! Napolje! Anđeo čuvar! Anđeo čuvar! Zapratit ćete vi mene. Anđeo čuvar! Jer ja sam mini vetar, ja sam tonama, ja sam sve. Jer ja sam... Tu je laso, tu sombrero. Tu su pištoljčića dva, sve grle će da vrisnu, pa frajeri da se visnu. Kada vratuješ se kroz ruzice, sve grle će da vrisnu, pa frajeri da se visnu. Kada... Tu je laso. Tu sombrero, tu su i filčića, sve grlčena, su popravila i sva. Kada vrata je... vas ovaj buket podsjeti na današnji dan. Dan kada se vas pre 6 meseci prvi put video. 6 meseci kako želim da zagrlim vaš vitki stas i da mrsim vašu bujnu kos. Jao! Šta jao? Šta jao? Vaša kosa je bujna, ne budite skromni. 6 meseci i ja je gledam. Milujem. Milujem. U ekstazi mirišem. U snovima milujem. U oblacima sam. U metafizici sam dušom sa vama, dok u običnoj fizici.
Ne sme da se približimo do one vaše Ksantipe. Jao! Izvinite, ona vam je majka, ali je Ksantipa ipak. Nije ni meni lako, radi se o mojoj budućoj taštari. Šta mogu? Šta mogu kad vas volim od temelja pa nagore? Slavim onaj trenutak kada sam vas pre 6 mjeseci prvi put video i kada mi je samo srce reklo ovdje ćeš Pepi doći do stana, oj, do sreće, do sreće, do sreće. I ja poslušam glas savesti i zavoleh vas. I volim vas. Neizmerno vas. Gospod, dođite. Uđe. Voli vas Romeo, reče Julija. Voli vas Julija, Romeo reče i uteče i... Miliciju! Miliciju ću ga raditi! Helikopter je! Jo, ovo je Vanda! Vanda! A zapamtit ćete vi mene svi! Svi ćete da me zapamtite! Da je to! Svima ću ja da pokažem! Kome vi to pretite? Svima! Znači i meni. I vama. Ima da letite iz ovog stana kao što ste i došli. Bolje vi gledate svoja posla. Ja i gledam svoje posla i ne uvlačim se u tuđe stanove kao vi. Kako vas nije sramota? Mene sramota? Mene? Sram vas bio. Iskoristila žena priliku dok je Kratković čovjek bio na straži. Matora, žena pa se uvlači kroz prozor. E, vi što niste postavili stražu i na prozore. Pa kakvi ste, vi biste se i na odžak uselili. Nije nego da vas pustim da se širite. Pa da Bog da se vi tako širili. Nas troje u jednoj sobi, a gospođa sama u sobi i još devojačku sobu. I pred sobje. Ko je pred sobje? Ovdje. O, pa to je moja kujna, ne vaše pred sobje. I da nećete od moje sobe i špajza napraviti. Šta ću ja da radim posle, to je moja stvar. A kad posle? Kad vas budemo izbacili iz stana. Pušta mi ne priča. A ja vam kažem da ćete da letite odavde. Mogu ja da odem sama i to da izvršim zamenu, a ovdje da dovedem neku veću porodicu sa puno dece. A šta da zamenite? Sobu, devoječku sobu, predsoblje i upotrebu kupatila. Je, zato ćete da se ubrišete. Ne možete vi da držite praznu devoječku sobu. Devoječka je soba za moju rođaku koja sutra dolazi. Jok, za vladiku, za rođaku. Pričajte vi to drugom. Mora, ja sam luda što uopšte razgovaram s tobom. A ne, idem ja u stražaru da mi opet neko ne podmetne buket pod nos. Prozorka! Gospođo, ja moram da vam objasnim neke stvari. I zato vas molim da me saslušate. Stvari u tome što ja volim, iskreno volim vašu ćerku. I, kako da vam kažem, vi se ne ljutite na mene. Pazite, ćutanje je znak odobravanja. Znao sam ja da vi, kao majka, otišla. Miša, bre, ti li si? Ja sam. A što ne govoriš, bre, mati? Ani, moj. Je li je ona? Gospodje Nata, otišla. I ja opasan babac. Bežao sam čak do treće ulice, pa onda u buri. Bežao? Zašto si ti bežao? Ani, izjavio sam joj ljubav. Gospodje Nata? Gospodje Nata. Ljubici? Mislio sam da je Ljubica u stražar. Šta ti imaš, Ljubicu? Za sad ništa. Postoji samo simpatija. Obostrano? Jednostran, samo s moje strane. Vidiš, Mišo, dva puta se ženio zbog stana. Pazi, zbog stana. A Ljubicu bi bre uzeo samo zbog sobe, a to ipak nešto znači. Je li, Pepi, a kad ne bi imala sobu? O, onda otpada kombinacija. Pa nema ljubavi bez stana, ti bar znaš. Je li, Mišo, šta je tebi, što si ti zamislio? Mani. I mene je jurila, gospanata. I tebe? Što tebe? Izjavio se mi ljubav. Gospanati, je li vremiš, pa je li ona tvoj tip?
Ne idi, molim te. Mislio sam da je Ljubica u stražari. Ljubica? Ljubica? Ja. Ili, šta imaš ti sa Ljubicom, a? Za sad ništa. Postoji simpatija. Obostrana. Izgleda. Znači, brat otpada. Pa nema veze, ja si rokir. Rus. Znaš to, ponekad pustimo neko ona sama odluči. Što se mene tiče, ona izgleda da je već odlučila. Kako to? Pa ja si je do sad jedno 10 puta izjavljivo ljubav. Ona? Ja i bre govorim ozbiljno, ona se smeje. Ja još ozbiljnije, onda se još jače smeje. Onda počnem i ja se smejem, nema veze. Sad znam ko je izabranik i čestitam. Hvala, hvala Pepi. Da. Šta ćeš? Sad ću morati onu pesmu da posvetim nekoj drugoj. Šta, je ti gotova pesma? Uha. A, je li dobra? Hoće, čuješ. Pa, ajde. Sedi ti, pročita. Ajde. Pepi. Veze, čiji čarž. Sjeti. Njoj, to znaš, njoj je bilo namenjeno, a sad svaku drugu možeš da ubediš da se na nju odnosi. Mrle, vezi. Obrvom svojom obrvan, trepavicom pletem nit, i ja veselam morem, al ide kit. On žuri žurbom i juri na kej, i u toj gužvi ispade mu levi blokej. Šta je što se? Zekaj, molim te, otkud kit u blokej? Ama to je zbog stiha, bre. Nemoj da me prekida zbog gluposti i sitnice. Kit pisne! Vrisne! Pa svisne. Ako, tako mu i treba. Zašto je kit? Što nije zunzar? Recimo. E, nema veze. Bravo da ti kažem, Pepi, stvarno nema veze. Ja sam pomislio nema veze. Ali poslije mislim, bre, možda je pesma dobra, samo je brat ne razume. Pa čekaj, kako to ti si napisao, ne razumeš? Veze. Možda je Pepi pisac prevazišao Pepija čitaoca. Znaš šta? Poslaću u redakciji nekog lista pa nek oni vidi, oni to sve znaju. Pa da, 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 to je najbolje. E. Dobro jutro. O, dobro jutro, Tkapola. I ruke, Tkapola. Sve. Nema, nema nikog. O, hvala Bogu, opasna žena, ma one poginu malo pre od nje. I vi? Samo sam čekala kad će sekirom da potegne. Na ruke. A? Niste ovdje izjavili ljubav. Ljubav? Kakvu ljubav? Mislim, zašto si napala to? Ja, zbog stana što sam se usela kroz prozor. Veštica jedna. Vidla mene ovakvu slabu ženu. Ne. Ma nemojte, nemojte. Aj, pojte se dok smo mi tu, Tučka. Dobro, Mišo, mogu li moj sanduk s drvima da držim kod tebe u sobu? Znaš, ruži mi sobu, a ovdje ništa ne smete. Ja da možeš to, da ne možeš. Ajde, ajde. Evo, evo, ja i Miša ćemo ajde. Da se vi ne deranžirate. Ajde, ajde. Ajde, ajde, dobro. Kapolo, je li to ovaj što je mačka na njemu? Aj, polako, polako, čekaj, ne, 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 tako. Hvala na jabuci, Tkapola. Tako. A sad će vama, tetka Pola, da skuva čistu kapicu. Pepi, na te posljednji put što ste mi gledali u šolju. Ja, Pepi, pa vi ste mi sve pogodili. Brat, nikad mi za dlaku ne pogreši. Sad ću da skuvam čistu kapicu, pa ću da donesem. Ja, Pepi, ovo je magazin, ovo nije soba. Baš sam ti ja neki bak suz. Umeđu sam pogledao u plan kad sam se useljavao, nego ja izabrao baš ovu sobu. I dok sam se osvestio da je ovo prolazna soba, drugi se već instalirao. Mre, ti si odlično prošao. Prolazna soba, opet soba je. A ja? Prvi sam došao, prvi birao. Prvi se uselio. Ono ispade nije soba, nego kupatilo. Sutra mora se selimo, će ljudi da instaliraju kadu. Pa šta je sad? Imam jedan plan. Straniš! Juče je došao poštar i donio jednu dopisnu kartu za tetka Pol. Ja uzmem onako mahinalno, pročitam tu šta piše. Čekaj, ti zadržu kartu? Aha. Pa nema smisla, Pepi. A ko kaže da ima? Slušaj šta piše. Draga tetka, dobila sam tvoje pismo i presrećna sam da si uspela da mi sačuvaš tu devojačku sobu. Ja dolazim za 2 do 3 dana. Pazi da ti koga ne usele. Mnogo te voli Lula. Lula? Aha. Odakle ova karta? Iz Kovina. Jao, Pepi, pa Lula je moja bivša devojka. Juri me već 1.5 godina, sve će mi pokvariti sa Ljubicom. Ma može to neka druga. Ma nije druga, poznajem njen rukopis. A kako je prezime? Prezime. Prezime je kod nje varijabilni deo. Kako varijabilni? Tako lepo, često ga menja. Za posljednjih 1 godinu dana 2 puta se udala i 2 puta razvela. Čekaj. Šta ti je? Kako se zove njena otica? Duša. Majka.
Lena, iz Kovina. Nije, brat, iz Kruševca, nego je sad otišla kod nekih rođaka u Kovin. Evo kafice. A, evo kafice. Evo kafice. Sitamo. Uzmi tebe. Hvala. Izvolite. Kapolo, i ruke. Mišo, izvoli. Hvala. Uzmi Pepi. Oh. Pa kako ste vi, tetka Polo? Ja, reumatizam je pritegao već treći dan. A nije ni čudo, nisu nam stavili ni vrata, ni prozore, pa duva li duva, mani, Duva, mene steglo s ove leve strane, ne mogu adaka. Zar i vas? Aha, ali još malo. Sutra se selim. Kud? Dobio se sob. Prvo razredna soba, parno grejanje, a od ozgo kupatilo. E, baš volim. Pa gde da stanujete u kupatilu? Hladno je, a i svaki čas vas dižemo. E, baš volim što ste dobili sob. Jel te? A kad se selite? Sutra. Jao, Pepi. A ko će meni onda da gleda u šoj? Šta volite, Polo? Kad se... Kapolo, da vam pogledam još jedan put onako oprošta. Da, Bela, molim te, vidi što je lepa šolja. Kapolo, vama već tri dana kao nešto nije dobro. Tačno je, ti kažem ne pogađa. Imali ste malo pre neku tešku prepirku u kući? Malo pre sam se svađala s Guspanatom, a već upisano u šolju. I jao! Šta je? Šta je govorio? Molim te govorio. Kapolo, stambena kontrola na vratima. Jo, teško meni. Biće loma zbog neke devojačke sobe, šta li je? Za to što je prazna. Useliće vam nekog drugog i platit ćete kaznu. Kaznu? A koliko? Koliko? Čekaj da pogledam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evo i 2 po 500, 10. Jo, teško meni. Evo, teško. Evo, teško, meni je tu prazna soba. Doći će tu moja rođa. Tačno, evo je. Jer vidite ovu viziju ovde, kao ovako malo okrenula leđa i drži neku mačku pod ruku. E, to je, ona. Mačka, mačka je rđav znak. Sigurno se udala. Ma nije, sutra preko sutra dolazi iz Kovina. Odakle dolazi? Iz Kovina. Kako se ona zove? Lula. Lula Tacićeva? Yes. E, ljudi, ljudi, posle neko neka kaže da šolja ne kaže sve. Jeste, otkud znate Lulu? Lula Tacićeva. Jeste. Dušanova ćerka. Jeste. Majka Lena. Jeste. Plavuša, plavu, plavu. A, čas ovako, čas ovako. Juče sam je vidio ovde s mužem ispod ruke. To nije ona. Kako nije ona? Lula Tacićeva, odzvišan, majka Lena s mužem ispod ruke. Ma nema ona muža, razvela se po drugi. Pape se udala po treći put. Ja o tome da ne znam ništa. E. Ne znam, majka. Ne znam. Ne. Evo Miša sve zna. Jel da Miša znaš? Priznaj pre da neko zna. To je ta mačka što si ti vidio u šoli. Eto što ti je sudbina. Njega zovu Mačak. Koga? Lulinog trećeg muža, Mima Mačak. Je to ona iz Mladenovca? Iz Mladenovca. Je to Stojanov sin? Stojanov sin i on juče bio s njim. Ko? Stojan. Pa Stojan je umro pre dve godine. Od kad je Stojan? Što kažeš? Umro pre dve godine. Ma nemoj mi reći. Šta mu je to trebalo, Boga? Gde sam ja otišao? Po ovom u oču. Da se i on zove Stojan. I oni, svi mu su familiju zovu Stojani. I strici, i brati, sve krva. Malograđanština najobičnija. Ja. I Lula meni da ne javi da se udaje. Zato što je familija ovog Mime Mačke iz Mladenovca mnogo fina, pa neće da je vi brukat. Ja da je brukat. Tako ono. Ja da je brukat. Ja da je brukat. Zar ja sam kupljala u moja kući sve samu elitu? Ministri su vre dolazili kod mene. Što mene to nervira. A svake treće nedelje na ručku mi je bio glavom i bradom sam mitropolit. Ja sam sad samo slaba žena. Nemojte, malo povopriti. Nemojte, šta će? Takav je svet. Vi njoj čuvate devojačku sobu, a ona vama okrenula leđa. Ima ona sad poseban komforan stan u centru. A šta ću ja s mojom sobom? Pa ništa. Platit ćete kaznu, uselit će vam neku u drugu igor. Teško meni, šta ću da radim? Kad bismo našli nekoga pa da ga ubacimo u tu vašu sobu, onda vam ne bi mogli ništa. Aj, koga ti danas da nađeš da useliš u praznu sobu? Aj, nađi ga. Pepi, Pepi si. Eto,
Eto, usjeti se mi. Ja? Jes. Bože, sače. Pepi, molim. Morajte ti ga, pole, molim. Pepi, spasi mi sova. Prolazi sova, parno grenje, dozgo kupatno, ja treba kod vas. Ama ja vas volim kod vas, tim rođena majka, ne? A matka, pola, shvatim. Dobro, dajte spisak stanara, brzo. Da se prelim kao vaš postanar. Hoću, odmah, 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 odmah. Šta si ti rekao, ha? Dobro, šta ćeš da radiš kad se Lula useli? Mrde, ima veze. Samo da se brat ubaci unutra za stalo je lako. Dobro, Pepi, molim te, zar ti ne izgleda ovo nepošteno što šta je sad opet? Pa ovo ste Kapolo. Slušaj ti, ako se neko useli u tuđ stan kroz prozor, onda je redi se rad da mu uzeš bar devojačku sobu. Za stalo nema veze. Pa čekaj, molim. Ovo stalo ti nisu nemorali saučesnik. Uzijem te kao radnu snagu da prebaciš kraje. Kavan! Nato, Nato, ajde, ajde, došli stvari. Došli stvari, utaj. Šta je? Šta je? Šta je? Tata razbio gledalo. Šta? Dragiša razbio gledalo. Jao, veliko. Jel veliko? Veliko. Veliko. Pa dajte toj šeprhi da nosi, porazbijete nam sve stvari. Odi, pogledaj ga našta liči, molim. Ajde. Slučajno je bilo veliko. Ja, slučajno sad ogledalo, slučajno malo pre onaj luster. Koji luster? Iz trpezariju razbio. Jao, gospod ubio, dragi. Ajde, molim. Ajde, idi, sedi tamo. Idi, sedi, nemoj da mi smetaš. Idi tamo. Ajde. Jao. Za svaki slučaj, da ne bude opet neki ajde, slučaj, molim. Sedi pa rešavaj tvoji reči, molim te. Ajde. Nato, Nato, ajde da unesem orma. Evo sad. Šta tražiš? Ja ovaj tražim čivilu. A čivilu, aha. Htela sam da okačim kaput. A koji čiviluk tražiš? Ovaj odavde ili onaj iskupatila? Koji iskupatila? Pa onaj čiviluk od čovjeka, onaj Pepi. Ili možda tražiš ovaj odavde. Na koji čiviluk hoćeš da obesiš svoj kaput, a? A mama, šta to govoriš? Šta ja govorim? Ja otvorim se odavde, dobro nisam. Evo me, čekaj, razgovarat ćemo mi. Podigni, podigni tvoj kraj. Brate, pa staraj. Podigni tvoj kraj. Lako, lako. Uj, ode. Ajde, ode na gasto. Lako, bre, brate. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Jesam, grdila me, šta se desilo? Katastrofa. Šta je bilo? Zemljotres. Kako? Miša i ja izjavili smo ljubav vašoj mami. Mam? Da, mislio sam da ste vi u stražari. I ja sam mislio da ste vi u... A za mene nema veš. I šta ste joj kazali? Pa, kazao sam joj... Ljubice, vrsta morske ribe sa sedam slova, drugo slovo A. Rak. I šta ste joj kazali? Pa, rekao sam joj... Rak nije morska riba, ima tri slova, meni treba sedam. Pa piši krupnije, brat. Sardela. Jeste. Hvala, Mišo, vi Pepi ni zašto niste. Svi mi to kažu. Rekao sam joj kako je volim, odnosno kako vas volim. I ja sam rekao kako želim da zagrlim njen, odnosno vaš vitki stasi. I? I lupo o gluposti pričao ko ješto. Kupio sam i buket svećeno, dao sam 30 banke za njega. Evo su njega. Pazite! Pazi na Federe! Čekaj, zanosi, zanosi. Ajde, deš tamo! U Rikverac! U Rikverac kad si goni, nećiš, evo ih iti. Ti tako da malo sam nećemo, da nećemo ti. Veži pa! Šta si nas linio, Alusi? Ja pazi! Pa ti, Dodra, tata, brate, pa pazi, što pazi, ja pazi. Ja! Ja, mama, mali ljudi, spasavaj da me napasti! Ovo je hajduk, ja u nogu! Pa vidi šta rade, pa ovi opet useljavaju neko. Šta je? Pa uneli još jedan krevet, tata. Jeli mi što, šta je? Da vam objasnim je, za Boga. Neću da čujem više za ništa, šta je bre ovo ovdje? Napravili ste od ovu sobu raskrsnicu. Treba jedan saobraćajac sa ruke da pokazuje ko će u koju sobu da ide ovako. Pa kad imamo stražaru i stražare, možemo malo i saobraćajac. Vas niki ništa ne pita, nemoj da se plećete u ovo. Ostavite vi tu vašu prozorsku filozofiju. Kako se vama govori, pustite decu, neku nesu krevet. E, mala, neće da unese. Nije ovo Alaj Begoslan, no. Ovo je moj stan, ja sam zakupac. Malo vam je što ste se vi uselili, nego još yes. Useljavate. Ma niko se ne useljava. A šta je ovo? To je Pepijev krevet. Moj, moj. Rođaka neće, a dođe pa da se brat ubaci unutra. Ko vam je to dozvolio? Ja. A ko ste vi da dajete stambene dozvole? To je moj deo stana, mogu da radim s time šta ja. E, ne možete, ne dam da mi kroz kujinu prolazi kao bilo. Kroz koju kujinu? Kroz moju je ovo. Ja, to je naše predsoblje. Pazi, Boga ti, malo je gospodji soba, nego će još i predsoblje. A ja da kuvam na odžaku. Ako ste vešti na odžaku. To vi probajte. A ja ću ovdje da uselim moju kujinu. A ja ću da izbaci. E, basta ne izbaci. Treba da trpim da me vređa ova prozorka. Ja! Bolji prozorka nego okupatorka. Nemojte to, ljudi. Čuvali ste ovdje okupaciju, opsano, pažave, sikiče. Čim vas vidim, podsjetim se na okupaciju. Dosta, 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 dok ti nisam na taku na glavu ovaj ormano. Ja vam zaveži ti, matorin moj, da leš. Idu dom staraca, pa tamo gospodari. Pusti me, pusti me, pusti me. Širap! Dosta.
Nemoj ja da počnem da bijem. Ili, šta je ovo? Krokodil počinje sa A. Pazi ovog, ja ovo mi je do krokodila, a krokodili mu se useljavaju u kuću i ova krokodilka. Posljednji put vam kažem da ne vređam. Tačno, nemoj da vređaš krokodila. To su vre pitome mirne životinke prema ovu kijenu. Tako je. Pusti me! Ko je? Jel ovo ulica 300 vuj broj 17? Jesam, šta vas pojede? Donao sam stvari. Ma čini su čisto stvari, ha? Ama moje, brate! Moje! Aligator! Tek! Jo, Mišu! Jo, Mišu, slatki moj! Jo! Sad je sve u redu. Sad je sve gotovo. Nuna, nuna, nuške, na Moravi kruške, tu mi sedi tetka, pa mi ljuda pepija, nuška, nuška. Čemu to? Šta znači sve ovo? Hoću malo da me voliš. Nije do moje ljubavi stalo kao do lajskog snega. A zašto bih ja onda od tebe tražila? Zašto? Da bi zadovoljila deli svoje sujete. Da za trenutak razbiješ dosadu, koja je nerazdvojni pratila života kojim ti živiš. Filozofira. Ne filozofiram, nego su to prosti zaključci koji se sami sebi nameću, pogotovo ako čovjek o njima malo razmišlja. A mislio si malo na mene? Da, mislio sam. Dugo? Dotle dok nisam vidio da smo mi dva sveta, toliko različita da nas ni najjača adhezija ne može spojiti. I jao! I jao! Izvinite, slučajno. I jao! A šta je to adhezija? Sila koja privlači različite elemente. Različite? Da. Različite. Nekada si govorio da smo slični. Nekada. Nekada si ti bila drugo. Kako to drugo? Tako lepo. Onda si do duše imala običnu haljinu. Nosila si jeftine, proste cipele. Kosa ti je bila jednostavnije očešljena. A i lice ti je bilo nekako čedno, sveže. A sada? Lepo. A sada? A sada? Sada si lepo obučena. I? I ništa više. Ti si bezobrazan. Veruj mi, veruj mi, mi bi tako lepo živeli, kad bi samo malo ljubavi ne bi da ti, kad bi... Mišo Alaltivera, govorio si ko Solomona Sinajskoj gori. Moje su šanse sada povećane. Ili, kako reče se zove ona sila, ona iz hemije? Adhezija, ali to iz fizike, nije iz hemije. Nema veze. Kako nema veze? Pa ne znam ni jedno ni drugo. Ili, kako se zove ona sila što spaja iste elemente? Kohezija. Da. To meni treba za Lulu. Kohezija. Pepi! Ja? Pepi, hoćete li da izađete malo sa mnom? Kako, nas dvoje? Da, nas dvoje. Vrlo rado, zašto da ne? Pričekajte, sad ću ja. Miša, čuli ti ovo? Ovaj tarac je dugo. Pepi širi jedra. Soba na vidiku. Ljubice, da ti objasnim. Thank you.
ja sa jednoki živim, sad tek sa se mene zna. Kroz predje i džungle, sa lasom jašenja, liberalnik tačeno ciljan, za metke nisam škrt. Okej, mister Jimmy, pripremi se za smrt. Mišo, kako ti izgleda sestra? Sjajno, bebi. Vidi ramena. Divno. A za mašničic šta kažeš? Ma lepa je, brate. Veđa. Vi u ruke, gospođa. Dobar dan. Iš. Otkad sam joj ono izjavio ljubav, sanjam je svake noći. Gotova sam. Bože, Pepi. Bože, Pepi, kako vi to izgledate, kao da ste izašli iz bazara. Užas jedan. Pepi, vi ste stvarno čovjek od ukusa. A za mašničic, šta kažete? Nemam reči. Hajdu. I usputnik se vam ako treba. Ko strelka i belka. Mišo! Šta je sad? Daj burazeru 100 dinara na zajam, molim te, da uplatim dve kolone. Imam sigurnih 12 pogodak u džepu. Evo ti, Pepi, samo idi, molim te, treba... Jel ja, šta kaješ, kakav smo par? Evo ti da cigara treba će ti. Srbi si. Luna! Valjda ću sada imati malo vremena da učim. Mišo, Mišo. Molim. Jesi sam? Sam sam, učim te da Boga. U ovu kuću jedino čovjek s tebe što može malo da porazgovara. Slušaj, da viš da sam dobro sastavio ovu tužbu. Tužba? Aha, hoću da tužim ovu matoru. Tetka Bolu? Pa nemojte da Boga. Šta nemoj, nego da je pustim da vršlja po kuću kako ona hoće, čovječe. Dobro, rešit ćemo to mirnim putem, pustite. Pa do kada puštam, bre, čovječe? Useli se kroz prozor u moj stan, pusti je. Dovede u kuću onu kačiperku, pusti je. Sad dotera kozu u kupatilo. Treba opet pusti je. Ono kako je počela, nemoj da se začudiš jedan dan kad u tvoj krevet zatekneš slona ili onu žirafu. Čekajte, pa nije baš tako. Neću niki da koristi moju dobrotu. Pustiš je u kuću ko veliš, aj neki ima krov nad glavu, a ona se tebi popne na glavu. Jok. Nego da čuješ da li sam ja ovo dobro sastavio. Slušaj. Učtivo molim sud da me sasluša. Na ime. U moj stan se nalazi ženska napast, neka poleksija zvana Pola. E njoj, malo joj je bilo što se sama uvukla kroz prozor i uselila u tuđ, to će reći moj stan, nego je od stan napravila zoološki vrt. Naime, ista Pola čuva u svoj stan neprijavljenog mačora i grdne mačke koje remetu kutni red. E sad, i to joj je bilo malo nego je u zajedničko kupatilo dovela i privezala za lavabo jednu kozu od 2 godine. E sad, koza kao koza nije svesna di se nalazi, te isto kupatilo ne služi svojoj srci kojoj je namenjeno. E sad, napominjem još i to da je pored svega ista Pola dala kozi ime Cana, što sigurno nije učinila iz neku dobru nameru, kad se zna da tužena Pola zna da se moja prva žena tako zvala. Sad, sem tog još i ovo na ime. Dok sam se juče umivo, ista mi je pojela Pola od levu nogavicu. Tetka Pola pojela? Ma Pola od nogavicu koza pojela. Što se isto i na drugi dešava. Te treba Canu prodati, štetu nadoknaditi, a Polu poslati na posmatranje. Molim, učtivo, aman, spasavajte. Učtiv, Bogosa Boga Cvilić, član SSRN. Frontovac. Dobro, ne da Boga. Šta kažeš? Dobro, šta će vam to? Po tom više neću da čujem, bre, čoveče. Pa zar tebi ne smiće ova koza ukupati? Pa smiće, ali ne kažem da ne smiće, ali pa rešit ćemo to lepim. Lepim, jel? Pa još godinu dana da čekam. Ne mogu, bre, sinko, više ovako, ne mogu. Odem u kupatilo, skinem se,
Ona mi gleda. Sramota me, čovječe. Šta vas sramota, pa to je koza. Jo, koza, ali ženska koza, pa znaš kako gleda? U svoje rođeno kupatilo kupam se u kupači kostim. Nego, Mišo, sinko, vidi, možda sam zaboravio neku tačku i onu zapetu, znaš, pa popravi i prepiši. Sakri, sakri da ne vidi Nikito, sakri, sakri, sakri. Dobar dan. Dobar dan. Koga traži? Gospodin Cululu. Za gospodin Cululu zvoli 4 puta. Piši ti duha, pročitaj. Hvala. Mišo. Molim? Prepiši mi. Prepisat ću, deda Bog. Je li, Mišo? Da? Jel tebi ne smiću ove gliste? Ne smiću mi, deda Bog. Pa je, smirne su, mirne su. Sutra ujutru idem na pecelj. Pa htjedo da ih odnesem kod mene u sobu, ali... Idu, nosim gliste u sobu gdje spavam. Pričuvaj ih, molim te. Da Bogo pa... Pričuvaj. I prepiši mi to, molim te. Pa... Koga tražite? Gospodin Cululu. Gospodin Cululu nije kod kuće. A kada će doći? Ne znam, pitajte 018. Mišo. Molim. Jer to beše sad 2 put zvonio? 2 put, da Bogo. Pa to je onda za mene. Ti mi, bre, još to ne prepisaš. Prepisat ću. Pa hitno mi je. Zvoni. Prepisi mi, bre. Prepisat ću. Sam sam. Pročitaj ovo i vidi da li sam dobro sastavila. Šta je to? Tužba, tužim ove. Zar i vi? Kako zar ja? Zar i vi, tjetka Polo, mirna, tiha žena? Pa ne mogu više da izdržim, dokle da koriste moju dobrotu. Ja sam slaba žena. Nemojte, tjetka Polo, molim vas. Pročitaj to i vidi da li sam dobro sastavila. Žalba. Molim poštovanog sudiju da me uzme u zaštitu. Ja sam slaba žena, udovica bez zaštiti za svoje godine, dosta... Napredna. Da, da, napredna. Ali šta mi sve to vredi kad do mene stanuje lično Antihrist, yes, otpadnik, yes, Boži, neka utvara, yes, yes, imenom, yes, yes, Boga? Yes. Dobro, tjetka Polo, kakve su to reči? Napiši ti tu još i poznati trovač. Trovač? Prekriče je sipao moja cani mi šomore u deteli. Ajte, molim vas, da je sipao koza bi crkla. Pa sigurno da bi, da moja cana nije pametnija od njega, pa nije tela da jede. Onda svaki čas fritira kupatilo kao ima buba švaba. A to samo da je otruje, da znaš. Ej, čekaj, čekaj, skloni to da niko ne vidi, pa onda idi odvoj. Pa... Sakri ti to! Odma, odma! A, vi ste. Ajde. Pa gdje si ti? Prošetala sam se sa Pepijem. Evo roketka pola. Živio. Ni ovog puta ništa. A bio sam ubeđen da ću da imam bar 7 povodaka. Pričekaj za onih 100 dinara idući put. A? Ličite na skakavca. Kako da skakavca? Boga mi pravi skakavca. A ne razumete vi, ovo je posljednji krik modevi skakavac. Yeah. Ej, Pepi! Šta? Jesi li video? Šta jesi video? Pa štampana tvoja pesma. Evo i pesma i kritika, gledaj. Stvarno? Evo ovdje, vidi. A? Pazi, emotivni trepta ima vibracije. Kapolo, štampana mi pesma. Mislim, Lula, štampali bratu pesmu. Pazi, kritika. Mišo, čitaj. Kapolo, njoj ruke izvolite.
Jesi Luna, za tebi. Čitaj, Mišo. Pesmu da ne čitamo, znamo je svi na pamet. Da pređemo na kritiku. Čujmo. Nova nada. Ko to? Pa ti, brate. Tka Polo, i ja nova nada. Svašta. Slušajte kritiku. Čujmo. Emotivnim peptajima pesnik nam je a priori otkrio svoju destilisanu, kristalnu, fluidno, toplu dušu. Kakvu bre dušu? Destilisano, kristalno, fluidno, toplu dušu. A on, to jeste, jeste. Čitaj dalje. On kaže, i psisima verba, ako tako mu i treba. Zašto je kit što on je zunzar? Te reči in ultima linea kao da radijumskim oscilacijama bude u nama pale i rasplamsavaju najtananije prospurističke osjećaje. Bože, Pepi! Šta ćete? Što nije zunzar, pita se pesnik glasno, da bi se onda kao takav uvukao u sebe i u sebi ipso facto dao intimni odgovor drhtajima svog mlađanog srca i time nam jasno rekao omnia mea mecum porto. Aha. I je li Mišo, ko je to rekao? Pa ti, brate. Aha. A šta znači to što sam rekao? Sve svoje sobom nosi. Tačno. Sve svoje sobom nosi. Čekajte, slušajte kraj. Mnogo sreće mladom talentu koji nam je jednom pesmom otkrio ceo svet. Bravo, bravo, bravo Pepi. Boga mi Pepi, ovo je uspeh o kome nisi ni sanjao. Nisam sanjao, sam predosećao. To je ono što već godinama u meni ključa. Ključa. Osećao sam neku vatru dok sam pisao, ali nisam znao dijagnozu. Bože Pepi, nisam ni slutila koga poznajem. Sad mi stvarno imponujete. Govorim ja vama, vi meni ne znam ovo, pa ne znam ovo, pa... Pepi, Pepi, sednite ovdje i pričajte nam kako vi to pišete pesme. Nije to lako reći u dve, tri reči. Kako ono, padnete u trans? U što padnete? Pa u trans, tako piše u kritici. A da, ja ovako sednem. Duboko se zamislim i zažmurim. I pišete žmurečki? Da. Koncentracija 400 volti. U meni se onda sve uskomeša i ispre sebe ne vidim ništa. Pa kad držite oči zatvorene. Ama tetka, nije to to. Kroz vene, arterije, najsitnije živice, kao da ne teče krv. Nego? Nego hiljade sitnih vatrogasnih kola koje zvane pišti i jure u pravcu požara. A gde je požar? U glavi. Pa ne mome, pod preterane voltaže došlo do kurslusa. A damari, samo čujete, baproda pra. Baproda pra. Zašto ne odeš ti malo do doktora? Kako do doktora? Pa ta tolika vatra nije na dobro. Ali tetka, to je stvaralačka vatra. Stvaralačka. Ako ima i za to doktor. Pepi, Pepi, vi ste genije. Da, to mi svi kažu. Jeste? Mišo, kažem da se ne razilaže zbog onu konferenciju. Dobro. Mišo, daj mi onu tužbu da ne vidi Niki, posle će da prepišemo, baš. Baš, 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 baš. Šta je, dva puta zvonim? Šta hoće, Vlajmator, i opet neku konferenciju? Pa da, zbog struje. A, sve mi se čini da on mnogo plaće. Nego, Mišo, daj ti mene onu tužbu. Ko tebe ipak može neko da je nađe. Daj brzo, brzo, dok neko ne dođe. Baš dobro što si došao. O, nemam ja vremena. Ima da rešimo neke važne stvari, sedi. Nemam vremena, to ti treba ručak da kura. Ma ovo je leteća konferencija, čas posao, sedi. Mišo, molim ti se. Gospodice Lulo, vi niste član kutnjeg saveta i molim vas napustite prostoriju. O, vrlo važno. Vrlo važno. Pepi. Da. Jer ceo kutnji savet tu? Svi smo tu. E, možemo da počnemo. Koza prevrnula lavor. Lavor, pa to je užas! Eto, kako se čuva narodna imovina. To je moje lično lavorče. Vaše lavorče, ali narodne pločice. A znate li vi šta znači za narodnu pločicu kad nešto padne na nju? A kad vi cepate drva u vašoj sobi? Ono je moja soba i ja za nju odgovaram. A kupatilo je zajedničko i ne dozvoljavam da se ruši. Uruši se ako je prevrnula lavorče, nije kadu prevrnula. Ono kako je počela jedan dan. Jeste, to ne može više da se izdrži. Dobro, tišina. Kutnji savjet je sazvan do drugih stvari, a za ovo su već preduzeti koraci kod nadležnosti. Pazi da mene uplašiš. Molim da ne izvrćete stvari. Ja ovo nisam rekao zbog zastrašivanja, nego koliko da vam kažem da će se lepo provedete. Opet preti, čujete li ga? Ja sam slaba žena. Molim da se diskusija ne razvodnjava.
Mi imamo ovdje da rešimo važne stvari, a ne da slušamo kako pojedinke kukumavče. Tako je. Stišajte, strasi, tetka Polo, stišajte. Na ime, radi se o ovom. Mi smo danas dobili račun za struju koji iznosi sumu od 680 dinara. Sad da vidimo ko će koliko da plaća. Jer neću više ja da plaćam, a drugi da troši sve. Ok, mi plaćam. Čekaj, polako, bez svađe. Svi znamo da Rešo guta struju kao čuma decu. Pod ovih 680 dinara, pa samo on ima na dušu, pa brat bratu 200 dinara. Moj mali Rešo pa da troši 200 dinara. Mali Rešo, ali kad gori po ceo dan. To vi kažete. Ne kaže on, nego račun kaže. A da mi kaže račun da vaš radio sira po ceo dan, se u noću tako Rešo. Zna se koliko može da potroši radio, koliko Rešo. Zna se i za radio. Pa zna se, sigurno, 200 dinara. 200 dinara. Evo, jao, slaba žena, a ubacila sama kroz prozor trokrilni orman. Ne baš je bio dvokrilan. Pa nek bude i jednokrilan. Nas trojica ga ne bi kroz vrata uneli, ona sama kroz prozor. Da. Šta je? Šta hoćeš? Ja mislim da je stvarno mnogo za gospođa Poleksiju da plaća 200 dinara. Čekaj. 200 dinara za Rešo, pa onda po 50 dinara na sijalicu, pa onda 100 dinara za noćnu sijalicu što gori zbog kozu u kupatilo, pa onda 50 dinara za zvonce. Ma čekajte, brate, kako rekao ste za zvonce? Za zvonce. Pa mi svi upotrebljavamo zvonce. Pa svi plaćamo. Evo, ja za zvonce plaćam 25 dinara. Vi 25 dinara, a tetka Pola 50. Sigurno. Zašto? Zašto? Kako zašto? Za mene zvoni dva puta, za nju zvoni četiri puta. Četiri. Dupla struja, duple pare. Tako je. E ja sam luda što uopšte razgovaram s vama. Molim, Niki ne sme da napušća konferenciju. Onda idem i ja to. Čuš ti, Cerek? Kad ona može da ode, mogu i ja. Ako je ona takva, ne mori ti da si takva. Ručak mora da kuva. Sedi, posle ručak. A kad posle, dok umijem sarmicu, eto posle. Posle. Kakve sarmice? Od vinovog lišća, tato. Jo, to ti je mnogo dobro. Pa si kupila lonče kiselo mleko? Jao, mislila pa zaboravim, pa, jao. Pa kako li da zaboraviš? Pa, sarmice ne idu bez kiselo mleko. Znaš, Mišo, sinko, kad se sarmice ukrčka, ukrčka, pa se od ozgo prelije kiselo mleko. Cinc, Viliću, može jogurat. Jogurat? Jogurat je za dijetalci. Mora da bude kiselo mleko i to kozije, su volki kajmak. Pa s nož da ga sečeš. Pa kad ga bačiš na one vruće sarmice, ono, do novu vrućinu, još hladnije postane. Pa se istopi i pretvori u aromu. Vidi ti za vijet sarmice, a ja ću da trknem za lončar kiselo mleko. Konferencija! A slaže se iz tehnički razlog. Uf, ako ovako potrebno, morat ću da odložim ispite. Moramo nekako da rešimo ovaj stambeni problem. I meni treba tišina za rad. Šta? Reši si nešto da radiš, a? Hoću da izdam zbirku pesama. Zbirku? Pa kako zbirku kad si napisao samo jednu pesmu? Nema veze. Napišem još jednu. Ja to po iz rukava. Pa onda napred, hrabro, Pepi. Emotivnim treptajima vibracije radijumski osciliraj. Sad ovo radijumski to znam, ali šta je ovo osciliraju? Veze ja nemam s ovim. Mora da se ne izmotavamo sam. Vrste Ljubice! Izvinite, molim vas, šta vi mislite o Luli? Kako što mislim? Pa nema veze, provizorno, jel te da je šarmantna? Da, šarmantna je. Znate šta je novo? Ne znam. Gosica Lula se zaljubila. To znam. Otkud znate? Pa sad ste mi vi rekli. A jes, tačno, sad sam ja rekao. Pa zar se vi ne radujete? Da, radujem se, kako da ne. Pa vi onda ne čestitate. Kome? Kako kome, meni vrati. Pa zašto vam? Kako zašto vam? Pa nego kome? Pepi, darling. Nula srce moje se lato. Ne morate više da budete ljubomorni na mene i Mišu. Ja i Pepi se volimo. Obostrano. Mišo. Ljubice. Najzad u ovoj prozaičnoj sobi malo poezije. Pa neka kuvaju sad na ođak. Jeli Mišo, gde je moja tužba? Gde si ostavio moju tužbu? Sad ću da je nađem. Čekajte, ovdje sam je ostavio. Jao, ja sam u brzini pomešao tužbe. Deda Boginu sam dao tetka Poli, tetka Polinu deda Bogi. Na zdravlje.
Valjda još nije stigao da pročita. Jezus, jeli mi što, šta je ovo? Da vam objasnim šta je ovo. Antikrista, otpadnik Božji, a? Ženska napad, a? Da se pošlje na posmatranje, a? Otkud ovo kod njih? U brzini sam pomešao, ne da Bog. Znate li mi da se za ovo odgovara? A za ovo si ide na robiju. Sve što je tu napisano, tačno je. I onaj tačno. Pa tačno, a, znači napisano s predumišljaj. E, lepo će se provedete, to vam ja, Bogosav Boga Cvilić, kažem. Ljubice, daj mi šešir, idem pravo kod sudije. Nuno, daj mi maramu, idem pravo kod sudije. Ovde mi došlo. Nemojte. Ma, opet, bre ti nemoj. Pa šta vi mislite, a? Zar ja antihrist, zar ja napredan element, a ona meni otpadnik Božji? Nije tako mislila. Ja upašte se. Eto, vidiš. Nisam ja kriva što je on takav. Kad god prođe, ja moram posle da okanim. Ej, i za taj reč ima da se provedete. U današnji socijalizam nema kaćenje. Pa dajte da sklopimo primirje, ljudi. Dok isteram stvar na čistinu, ne odstupam. Ja ako sam kadila, kadila sam u svoje kuće. A vi ste kadili prije rata. I za vreme okupacije. Pa nemojte sad to. Šta sam ja radio za vreme okupacije? Šta se zna? Šta se zna? Šta se zna? Šta sam ja radio za vreme okupacije? Jeli Pepi, šta sam radio ja za vreme okupacije? Ništa. Čak vam ni budilnik nije radio za vreme okupacije. Da, čak mi ni budilnik... Ma šta su mi, pa ti smo tamo, šta? Hoću da kaže kako ste bili ispravni. Sigurno sam bio ispravan, a ne kao neki. Kao ko? Kao zvoni četiri put. Bolje neka zvoni dva put, gledaj svoja posla dok nisam ja okrenula drugi. Ugona će da okrene drugi list. Pa ćeš da vidiš, prvo i prvo. Nema više da kuvate u mom predu. Pa zbogati. Sad ću da ti pokažem. E, ajde sad. Sad ću da vidiš. Ajde, nemoj. Pušti me. Ma da za Bog. Pa pušti me. Pa pušti me. Pa stavaj, nemoj! Pepi! Pa ću mi je ljudi! Pa da Bogo! Pa stiri me se, šta vam je, brate? Pepi, pa šta radiš, Pepi? Gospodje, lako! Ajde vam! Shut up! Shut up! Ovo ovako više ne može. Sazivam opšti, hitni, kutni sastanak. Mišo, zvoni. Pepi, zvonce. Zauzimajte svoje mjesto. Dobro, zašto zvoni? Sastanak opšte kućnog saveta. Pa čekajte, ja nisam član saveta. Ovo je otvoren sastanak. I pored upravu ima da prisustujete vi obični iz masu. Ti, Ljubica i Lurt. Dobro, šta ću vam ja kad je moja žena tu? Pazi, molim te, čim nešto zagluti, treba ja da se borim. Pogledaj ovo, vidjet ću šta će za nas da ručati. Mišo, borim se. Otvaram ovaj sastanak sa reči što malo pre reče drug Miš. Ovo ovako više ne može. Sigurno da ne može. Ide loš. Znači, po prvu tačku da ovo ovako više ne može, svi smo se složili, jel' tako? Druga tačka, a zašto se ne može? I koji su ti zbog koji se ne može? Treća tačka o disciplini stanara i četvrto razno. Molim diskutanti da budu kratki jer sutra ujutru idem na pecanje. Reci. Prve. Molim za reč. Ima reč drug Miša. Slušajte, ljudi, atmosfera u našem stanu je postala nepodnošljiva. I ako ovako potraje, ko zna šta iz svega ovoga može da izađe. A ja sam imao tu nesreću, obzirom na položaj svoje sobe, da budem između dve vatre, na ničijoj zemlji. Na brisanom prostoru. Čuti ti to. Tako da sam stalno igrao ulogu nekog posrednika. Tetka Pola mi se žali na deda Bogu, deda Boga grdi tetka Polu i tako sve redom dok nisu došle i tužbe. A i u jednoj. I u drugoj tužbi ima teških uvreda, zbog koje biste odgovarali i vi, tetka Polo, a i vi, deda Bog, jer tu se radi uvredi časti. A to je najmanje 6 meseci. Da, 6 meseci. Fioke. A je to moguće? Je li to tačno? Tačno. I vi, tetka Polo, vi ste to napisali ne razmišljajući o posljedicama. Sreća vaša što su sve te tužbe došle do mene pre suda. Zato ostavimo svađu i gledajmo da do bruke ne dođe. Jer ako dođe, to će biti bruka cele kuće, svih nas. Ako sad pak na ovom sastanku sve sporne tačke ne rešimo, zategnutost će biti sve veća i veća. Gospodinata će recimo svakoga dana da instalira šporet u ovo prezio. Hoću, sigurno. Rome. A tetka Pola će svakoga dana da izbacuje čunkove napolje. Sigurno da hoću.
Na bom, eto vidi, to ćete vi, tetka Polo. A hoćete i vi, gospanar? Hoću. A deda Boga će svakoga dana ostajati bez ručka. Bez ručka? Aha. Kako bez ručka? Danas nema sarmice od vinov lise. Kako nema sarmice? Nema, jer ovo je gospođa Poleksija demontirala šporet. Zato ako ne postignemo sporazum, postane smo, brate, svi bez ručka. Čekaj, pa ja sam od uvek bio za sporazum. Tako, deda Bogo. Slušajte vi, ako iz ovog predstavlja budu svaki dan izličali vi čunkovi šporet, mogu tu prostoriju nam proglase neracionalno iskorišćenom, pa da mu sela nekog trubača s decom. A kako mogu da ga usele? S pravne tačke gledišta može. Može, može. Pa onda ovaj, ja sam za sporazum. Evo. Odlično. E, ajde da vidimo kako da rešimo ovaj naš problem. Ko ima neki predlog? Evo je. Čujmo. Da gospa Koza iseli Polu iz kupatilo. Deda Bogo. Da gospa Pola iseli Kozu iz kupatilo, da plati određenu joj sumu za struju i da nema pravo da izbacuje šporet i čunkovi iz predsoblje, to jest iz našu kujnu. Tako je. Bogati, ne pristajem. Pa čekajte, molim vas, da čujemo vaš predlog. Da mi Kozu niko ne uznemirava. Da ostane tamo gde je i da za struju plaćam 8 banki koliko ih trošim. Jes bezobraz. I da se ovaj šporet odmah izbaci zbog predsoblja. A da nećete, gospođo, nešto i u gotovom da vam se da. To dajte vašem tuljavom mužu. Čuješ li ti šta ova kaže za tebe? Šta kaže? Kaže da si tunjav. Tunjav? Koliko slova? Jao. Dozvoljavaš da te vređa ova veštica? Jao, ja veštica. Ja stoj, deka, pusti me. Ja veštica. Ma šta vam je? Kažu mi je da sam veštica. Tišina! Zar vam nije jasno da ovako nećemo ništa da uradimo? To ti njoj kaže. Znao kome treba da kaže. Glasanje moramo da rešimo. Red učom i galamo. Molim za reč. Čujmo. Drugarici i drugovi, ja sam dugo razmišljao o ovom našem problemu i hoćete vidjeti da ja kao pravnik dam jedan opšti predlog. Hoćemo. Ajde, čujem. To bi bilo najbolje. Dozvolite mi da se povučem u neku mirnu, samo da malo sredi misli i tako to. Idite, Pepi, u moju sobu, tamo je bar tišina. Nije u ruke, gospođa Poleksija. Samo pazi da ne nagaziš nekom mačoru na rep. Idite, Pepi, u moju sobu, tamo bar nema glista kao kod neki. Slažete li se da sve što se izglasa većinom glasova odmah stupi na snagu? Slažemo se! Stani! Širi! Neću da čujem ni jednu jedinu reč. He? Que sera? Sera. Jao! Mišo! Mišo, egipatski faraon sa 10 slova. Prvo slovo T, treće T, peto N i deseto N. Tiša! Tutankamon. Kako? Tutankamon. Tačno, hvala, hvala Mišo. Ne! Ej, crkla da bol. I ti crko. Ne! Još je tam crkla. To puta da crkne. Gospanato, molim vas malo tiše. Pa šta ja radim? Ne. Kako si? Evo čuje vaš glas. E šta ću rekao? Vidiš? Stiko vas. Mišo, začin 5 slova. Imate neko slovo? Drugo slovo I. Začin. Začin. Kim? 5 slova. A leva paprika. E baš ga pogodi. Kako ga potrebi, Boga? Začin, 5 slova. Začin, začin. Peršun. Pa 5 slova, ne da Boga. P-E-R-Š-U-N. Peršun nije začin. Pa zboga ti, peršun nije začin. A kad se goveđe dobro ukuva, ukuva, pa se uzme za jednu šaku peršun, pa se baci, nije začin. Nije. U mnogo, pa vi znači. Jok, vi će da me uči. Ja kad sam kuvala ručkove, pa sam mitropolit dođe na ručak. Jel, mora da je dolazio na veliki post da se ispostim, a... To bih mogo kod vas na vašim čorbuljacima. Ja kuvam čorbuljacu! E, pa ona kuva za gospodicu Kozu. Jao, pa i ona se bolje rani od vas. Treba da znate, bar umem da kuva. Ona kuva! Ne ume ni palačinku da okrene. Ja kad bacim palačinku, uvijem se ona 5 puta se okrene, pa je ovako dočekao. Izveštila se ženska, igrala tenis s mitropolitom. Jao, tata. Treba da znate da sam mitropolit kad dođe kod mene na ručak, on uvijek učini...
i pola brade izmaslja, ona čista maslja. Jo, sećam se, sećam. Osim morao da nosi bradu na kemijsko čišćenje, ljudi. Pa dobro, šta je? Opet počinjem. Pa dosta, brate. Ej, Pepi, ja? Jesi li gotov? Jesam. Ajde, požuri. Evo. Molim onda za tišinu. Reč ima Pepi. Za svaki predlog ima se glasa i što većina odluči, ima se odmah usvoji. Je li tako? Tako je. Građanke, građani i malograđani. Zakupci, stanodržci, stanari, sustanari, nastanari, podstanari, samci i samice. Dozvolite mi da vam iznesem svoj spasonosni predlog. Čujmo! Šta kažete? Čujmo! Da. Kada sam se, dakle, našao sam u sobi s ovim našim problemom, i kada smo se pogledali oči u oči, izgledao sam sam sebi kao David pred Golijatom. Jao, ovaj počeo od stari zavet. Kraće. Biću, dakle, kratak. Zaronio sam u njega. I kao hirurg hiruškim nožem iseckao sam ga sitno, sitno, sitno. I, isecka li ti meso za sarvicu? Pa kada isecka? Pa dobro, kaj ćeš? Ne, da se čekam ja dok vi iseckate meso, pa poslije da nastavim. Iseckao ga sitno na njegove sastavne delove i dobio sam elemente koji su unutar našeg problema, kao takvi sačinjavali celinu. Ti problemovi sastojci su sljedeći. Jedna prolazna soba, dva momka, jedna devačka soba, dve devojke. Jedno kupatilo, jedan gosi dragiša, jedna gospanata, jedna koz. Šupa, predšuplje, špajs, tetka pola, deda boga i ostale nus prostorije. To su ovako nabacani elementi koje treba dovesti u sklad i bit će sve u redu. Prvi predlog. Čujmo! Da se koza odma iseli iz kupatila. Šta? Pametan predlog, tako je. Usvaja se. Šta? Zar i ti, sine Pepi? Kad su opšti interesi u pitanju, lični otpadaju. Ko je za? Neka digne ruku. 1, 2, 3, 6. Ko je protiv? Predlog je usvojen sa 6 prema 1 i 1 uzdržanim glasom. Prema tome, koza ima glavačke si iz seli iskupatila. Bravo, Pepi, bravo. Ja neću da je seli. Nema tu neću, većina je odlučila. A većina mora da se sluša. Mora, tetka Bolo. Ja sam slaba žena. Gospođo, ostavite to za podrazno. Tako, tako, Pepi, alal ti vera. Drugi predlog. Čujmo. Da se Miša i Ljubica registruju. Šta? I zauzmu jednu sobu. Ljubice. Ko je za, neka digne ruku. Ko je protiv? Ja. Znaš li ti zašta glasaš? Pa glasam za. Za je glasano 1, 2, 3, 6. Ko je protiv? Ja. Dragiša, glasaj protiv. On je glasao za. Predlog je usvojen i ja čestitam mladenci. Ljubice. E, ja to ne dozvoljavam! Većina je odlučila. To ne važi za ovo! Kad je važilo za moju kozu, ima da važi i za vašu čerku. Pa drugo je koza, drugo je moja čerka! S pravne tačke gledišta, gospođo, nema nikakve razlike između vas i koze. Stvar je svršena, idemo dalje. E, nije svršeno, to je moje dete. Ja sam ga rodila i daću je onom koje ja hoću. Ajde, blagoslovite, pa idemo dalje. Ne zadržavajte stvari. Tata, čuješ li ti ovo? Čekaj, stani, čekaj. Ljubice, stani, mati. Hoćeš ti da uzmeš Ljubicu? Hoće da mogu. Čekaj, stani polako. Je li Ljubicu, hoćeš ti da pođeš za Mišu? Hoću. Čekaj, stani polako. Je li to vaša slobodna volja ili vas prisilio ovaj stambeni škripac? Nasade da mogu. Čekaj, Mišu. Ruku na srce, da imaš zasebnu sobu sa upotrebu kupatila, jer bi se opet oženio s njim. Vide da mogu. Amin. Čekaj, šta amin? To neki mi je sa sreću. Ja sam majka, ja to ne dam! Čuš ti, ako si ti njoj majka, ja sam tebi otac. Što hoćeš? Šta? Šta fali, bro, Miši? Mladić je dobar, lep par, kroz neki dan je doktor, volu se. Ljubu se. Samo se volu. I što je najvažnije, njih dvoje ima da zauzmu samo jednu sobu. Nišo, sinko, nek je sa srećom. Dragiša, Dragiša, zar ti ne vidiš da ti ovi udadoše čerku? Je li vodoravno ili uspravno? Treći predlog.
da se Lula i ja registrujemo i zauzmemo jednu sobu. Ali Pepe, Charlie! Lula nema veze. Nije vama prvi put da se udajete i meni posljednji put da se ženite. Zato da se registrujemo bez diskusije. Ko je za svi, ko je protiv niko? Čestitam. Ovoga trenutka vi ste dobili supruga, a brat je dobio sobu. Čestitam, Pepi, bravo. Ovaci, ostavimo za posle. Svi na svoje mjesta. Da bi također zauzeli jednu sobu, predlažem da se tetka Pola i deda Boga registruju. Jo, Mišo, daj brže šeće. Jo, tetko. Evo, tetka Pola, vama, tetka Pola. Daj malo, neka diše. Diše, diše. Jo. Diše, diše. Jo, tetka. Hajde, polako, polako, polako. Hajde, polako, polako, polako. Deda Boga. Pomagajte, pomagajte, djao! Sada, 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 ajde, tetka, ajde, ajde, ove. Ajde. Čestitam, čestitam. Zar mi jedno drugo podnosili tužbe, a vi ovako? Tka Polo, ko se voli, taj si svađa. Pa da bome. Sjećate se, tka Polo, ste mi jednom prilikom rekli da je deda Boga pravi tip muškarca. Jeste. I da vam se sviđaju njegovi brkovi. Jeste. A vi ste mi jednom prilikom rekli, gospodine Civiću, kako vas tka Pola mnogo posjeća na vašu prvu ženu, a? Ne kažem, ona je... Ista pokojnica. Nemojte, tetka Pola, držeće žena. Sama unela trokrilni orman kroz proze. A pored toga, tetka Pola donosi mi razi kozu. A ona je sad naša zajednička. Kako zajednička? Ljudi bre, ali mi smo svi sad jedna familija. Kako familija? Kako? Ali mi smo zima Ljubicu. Znači, ko se Dragiša moj otac, tetka Nata majka. Deda Boga mu je dada tetka Pola baba. Lula je tetka Polina bratanica, ona dođe Miši tetka. Mišo, brat ti dođe teče. Gospanata mi je sestra, a vama je gospanato tetka Pola majče. Sve sama familija gorođake. Imaćemo i zajedničku kujnu, a ovo da nam bude trpeza. Jao! I jao pa kad stignu deca. Zato zbog nataliteta predlažem da bračni parovi dobiju veće sobe. Miša i Ljubica deda Boginu, može. Ja i Lula tetka Polinu. Može. A deda Boga i tetka Pola... Devojačku sam. Može, može. Čekaj, čekaj, zašto mi u devojačku sam? Šta će više? Kako što? Mora, ajde. Ajde, tetka. Ajde. Ajde. Tata, ne mogu dođem sebi, tata. Ajde. Većina odluči. Ajde, tetka. Ajde, tetka. Ajde, tetka. Ajde, tetka. Ajde. Ajde. Ajde, bravo, bravo. Samo jedno. Šta si imala ti s tog mitropolita? Ja, Boga mi ništa. Samo sam to hteo da znam. Ja, koza prevrnula i razbila lavabo. Lavabo? Lavabo? Nema veze. Naša kozica razbila lavabo. Igrala se. Srce moje. A kako će tek biti dosadno, samo šupati. Samo, pa šta nama ona smiće, neko stane koze u kupatilo. U kupatilo. Sad još nešto. Neka moja slatka sestra gospanata poljubi majci. Ajde, sestro. Ajde, malo. Ajde. A sad svi na svoje mjesta! Mišo, isplaniriš pored Ljubici, Lula neka seckuje mjesto za sarmu, te da Boga će trkne po... Za balonče, vino i kiselo mleko da se prelije od ozgo. Jao, ima da živimo ko bubreg u loju. Pa to je bar poznata stvar kako živi velika familija u mali stan. Vidite, ide tečam. Evo, evo! Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Zdravo. Je li ovo ulica Tri Slavuja broj 17? Da, to jest. Dobio sam danas stambenu dozvolu da se uselim u ovaj stan. A? Ja sam po zanimanju trubač sa troje dece. Ja!
molimo vas. Primite nas na stan.